Dobro jutro. Ja ne mogu ovog jutra da vam prenesem miris iz jednog domaćinskog podruma, ali ćemo eto pričom pokušati da vas pozovemo da budete na osmom sajmu Pirotske peglane kobasice. Lepo si rekla, Ivan Gogov je naš sagovornik, stari mesar, kako se to kaže, ona stara škola, a naravno pričamo o peglanoj kobasici. On je jedan od učesnika. Gospodine Gogov, dobro jutro i Dobro hvala što jutro, pozdrav govorite svim za našu... gledalcima TV Pirota. Ja sam Ivan, bavim se mesarstvom od 68. godine. Onda sam se prvi put upoznao sa peglanim kobasicama, kako se izrađuju i evo do dan danas u tome radimo, aktivno prijateljima pravimo za nas i tako dalje. Ja sam lepo rekao, Da. ne možemo mirise da prenesemo u studio, ali ajmo detalje. Učestvovat ćete i ove Da, godine, tako je. imali dovoljnih količina, Količine, pretpostavljam da ste vredno radili. količina ima dovoljno. Radili smo i na kvalitetu. Znači, mušterije su tražili da imamo manje peglane kobasice, lakše i malo teže. Što se tiče ljutine, insistira se obično da bude manje ljuto, manje belog luka i manje bibera. Znači, to što traže potrošači, nama je dužnost da ga tako preslikamo, da to dobije. Kakva je ova godina? Da li su vas poslužile vremenske prilike? Sušenje nekad ume da bude problem. Peglana kobasica je specifičan proizvod. Da, za iskusnog proizvođača ne sme da bude nikakvo iznenađenje. Ako bude toplo vreme, onda ide se u zamrzivač 4-5 sata, da se to ohladi do plus 1 i onda se suši do 4 stepena. Kad bude 4 stepena, odmah se vraća ovamo. To znači i kad bude kiša, ne sme da se dozvoli da spoljni vremenski uslovi utiču na kvalitet peglanih kobasica. Znači, treba da se to pomera i onda da se uključi, recimo, ventilator. To sve traži svoje. Dugo ste u ovom poslu, bilo je i nekih nagrada, da podsjetimo i na Evo, to. prošle godine treće mesto, moja mlađa unuka Neda, ona je primila i pehar i medalje, a što se tiče starija unuka, ima preko 30 medalja ritmička gimnastika, a ova mlada ima oko 10 i tako dalje. Šta sam želeo da pitam? Vidim da je mnogo urađeno i na ovoj ambalaži, sve to i vizuelno izgleda sjajno. Koliko je vama proizvođačima, eto, ovaj sajam pomogao da i prodate taj proizvod? Da. On jeste skup, ali je to delikates, mnogo posla ulažete, mnogo i peglanja i spremanja i onih pripremnih radova, nije lako. Mi trud ne žalimo. Zarada ima nešto, ne može da se kaže da nema. Prvenstveno mora da ovo da bude svetski proizvod, da promovišemo Pirot. To je, mislim, za mene na prvo mesto. Ja zato i učestvujem. Da bude što bolje, i što mogu, recimo, ostalim proizvođačima kroz savet, recimo, ne znaju kako da našteluju ljutina, pa onda mora da mu kažete iz svog iskustva, recimo, na 10 kg mesa da stavi 50 grama ljuto i onda je to malo ljuto. A ako hoće ekstra ljuto, onda ide 100 grama. Pa beli luk da ne bude 20 grama na kilogram, da bude 10 do 15, biber ne mora 2 grama, gram i po, gram, so 2,1 i to je to. Da li se ovaj proizvod traži posle sajma, kako tu ide posle prodaja? Znam da ovi mlađi su uključili Da. internet ili odu sve količine. Kakva su vaše iskustva iz prethodnih godina? Pa posle sajma opet se traži. Kroz cele godine traže peglane kobasice. Evo, recimo, ja sam ušao 25. maj u Beogradu, kad su čuli da smo iz Pirota, dajte peglane, za nas se zna svuda. Izuzetno. Ja sam pravio peglane kobasice za Niš produkt, za Gazdu. Dolazili su Nemci, oni su se čudili kako to sve izgleda. Ispitivano je da je, kaže, to vrhunsko, da nema aditivi. Drugo je kad ja kažem nema, ali kad u Nemačkoj to ispitaju i da kažu da je stvarno super, i na so i sve ostalo, znači da je to vrhunski proizvod.
Vi ste bili u komisijama za HACCP, ali imate jednog najboljeg sudiju i najstrožeg, da objasnimo to. Moj unuk Vukašin je 2 godine. Kad se sad pravi ove peglane kovačice, mi smo opekli kao pljeskavica i onda nosim kod njega da on da meni ocenu. Samo je rekao, deda, nisu ljute, odlični su. Dobro, to su mogli da čuju gledoci, da li štand ima broj, kako se zove firma, da evo ovo bude i reklama, radionica da pozovemo... Radionica Ivan, štand je broj 8. Štand broj 8, da pozovemo, eto Dunja, meni je drago da smo ovog jutra kod majstora Ivana, štand broj 8... neka bude i besplatna reklama, nazovite ovo kako hoćete, ali je važno da ova manifestacija živi, nadam se da će biti mnogo posetilaca iz Bugarske, iz ostalih gradova Srbije, sutra neko drugi od učesnika i izlagača na ovom sajmu. Toliko za ovo jutro.